Vakcinácie. Hodej, džavole, budemo li zakasnili, tebi ću da spalim. Ali mama. Hodej, čudi. Evo nas. Sad, nemoj reći da sam ti čula, jer imaš šanse da nas vrati kući. A bude li nas vratila? Ja dan ti bude li nas vratila. Ma zamo ti naruči. Dobar dan, dobra ženo. Dobro jutro, neka ti bude svako jutro. Nek ti deca... Aha, jeste, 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 sve to tako isto mislimo. A sad, što ste došli? Pa zvali ste nas pizde na... Ne pizde. Moje dete je napunilo 7 godina i sad valjda neku vakcinu. Ne znam ja na što treba da primim šta već. Aha, to. Vidim, jeste, jeste, bravo. Tačno ste došli, tačno na vreme. Čestitka. Prvo čestitka. A sad, vidim ali ima 7 godina. Koliko mali ima kila? 56. 32, 32 kila. Možda se biješ? Čuti, konju debeli. Da, da. Žena da pomisle da to im svinju kući, a ne dete. Dobro, napali ste kalendar vakcinacije koju ćemo popuniti nakon što dete prime vakcinu, jer svaka budala zna da taj se kalendar uvek nosi sa sobom i kad dete prime vakcinu to se popuni, jer bez toga ne može dete da prime vakcinu, jednostavno. Mislim, svaka budala to zna, ali tako, to nema šta da vas podsjećam, sigurno ste to već ponavili, to svi nose. Pa naravno da sam ponavila, mislim, koja još budala može to za rođeno dete da zaboravi. Znači, bez toga iz kuće ne izlazim. Kad idem da pišem, ja sa time idem da pišem. Laže. To je to, mačkice moje, znači sve sređeno, idite ovdje sedite, stižem ja za 2 minuta, samo da uzmem vakcinu. Evo što mi gledaš tako? Djave, znači, glas jedan, nemoj da sam čula dok ti žena daje vakcinu. Glas jedan. A suzu budem li videla, suzu budem li videla. Ti si mrtva, ej. Evo me, sad ćete mi tjeta da daj jednu bocu. Ti si hrabar dečak, jer tako ti nećeš kao ni devočice da plačeš kad ti tete daje bocu, mislim ti si dečak, ti si hrabar, je li tako mama, je li tako da dečaci ne plaču kad primaju bocu, je li da? Pa naravno, on je hrabar dečko, on je snažan, on je jak, on nikad ne plače, on je poslednji put plakao kad se rodio, tipa, jesam dupe, znači on je snoga, on je hrabar, što on je moj lav, je on je moj lav. Ja sam veseli liptirić, ja sam ljubicica. Šta radiš to? Mama, ili tada sam ja tvoja vesela princesa. Ma on je šagivđija bre, sad je šašao, pogledaj ga na mene. Ne, ne, bože da na mene. Samo šupljavaj mu ti tu ruku, slobno. Aha, ajde, samo malo vani gore ruka, malo oslobodi ručicu. Neću. Džavole, ne brukaj me, pa vrću ruka. Pazi mali, ja sam stvarno imala namjeru da ovo bude beslovno, ali ako ne želite ti ovo nabijem u tupe, jer ja stvarno nemam vremena da ovdje gubim vremena tebe, vrni ruka, odmah. Aha, ajde sad. Alo papak, vraću to. Ma mama ti papak. Moji silikoni, moje cice, jao izvinite, molim vas, izvinite, to radiš to, izvinite, ljubi noge, ljubi noge, jao, molim vas, izlazite napolje.